Ćao svima i dobrodošli u novi klip. Kao što možete vidjeti, crkla mi kompjuter, crkla matična ploča. To je ta mašina. Čiji AGP grafička kartica ide satom. Znači, SATA kablovi idu. To je DDR2 matična ploča. Klip sad ćete s ovom kompjuteru i skinu sam matičnu ploču i crkva. Znači sad ćete se, ona je bila ovdje u ovom kućištu i crkla mi je. Znači sve je ovo ostalo ispravno. Znači crkla je matična ploča. Šta ću da radim, stvarno ne znam. Znači, znate, ovo je Intel kompjuter i za 4, mislim, ili 5 dana ću da izbacim klip za matičnu ploču, da ubacujem Intel 7, 7, 5 ili 4 matičnu ploču. Da, Intel 7, 7, 5 matična ploča. DDR1, šta da radim? I to mi je dovoljno, ali šta se radi? Znači ovo je AMD matična ploča, ali ubačen Intel procesor, zalemljene su iglice, sve je normalno radilo i samo je čista mi je crkva, ne znam šta stvarno da radim. Znači da li je ovaj grafički čip crkva ovde, da li je neki konektor, ali nije, on je samo izgubio u momentu sliku i stalo. Vrteli su, kuleri su radili, znači normalno rade. Su izgorili i malo pre sam uključio. Kažem ja sebi, daj da ja snimim klip. Šta da radim? Ome. Međutim, crkne ploče. Ali šta se radi? Intel Celeron. I uzit ću Intelovu matičnu ploču. Sad ćete da vidite kakva je. Na sajtu kupujem, prodajem za 200 dinara. Ću da kupim matičnu ploču. Toliko košta. Pa da je tati ovoj. Sad ću da uključim. Evo, kao što možete vidjeti. Kupujem, prodajem. Puno matičnih ploča. A ja ću kupiti ovu matičnu ploču. Ovu ovdje. Intelovu. Čujte kako je. Matična ploča. Međutim, ima i ovdje jedna Intelova. Ovo je Intelov soket. Ova ima Intelov cooler, Intelov soket na sebi. Intel Celeron 2.8 GHz procesor. Sasvim dovoljno. A on prodaje, znači, za 200 dinara matične ploče. Međutim, što da se ja maltretiram. Kad imam sve, znači na njoj, samo treba je na meni da ja lepo, opa, znači samo je na meni da ja nju kupim. Sad ćete vidjeti, znači kupujem, prodajem, sajt, na taj sam kupio Peltier hladnjak, evo ga, on je ovdje. Termoelektrični deo. Znači njega sam isto kupio preko sajta kupujem prodajem. On je oko 500 dinara, poštarina 200. Iz Rume mi je stigao. Za 3 dana je stigna ovaj sve meni. Znači danas će moj otac da naruči. I eto, matične ploče. Još traži, ajde opet, mati. Ne znam što. Ali što, ajde. Mati. Ajde.
Aha. Našao sam razlog. Evo ih. Čijemo tu. Kogod doći tematičnih ploča. Či moja je matična ploča na ovom sajtu. Matične ploče, cena 200 dinara, jedna znači matična ploča, to je ova što sam vam sada pokazivao i nju ću da kupim i eto, znači kaže prodajem gomilu nekih neispravnih i poluispravnih i potpuno ispravnih matičnih ploča, neke su sa procesorima i kulerima, a neke bez, sa nekim je skinut po neki kondenzator, ali većinom su netaknute. Cena je 200 dinara po komadu i može i popust, što li popust, na količinu. Preferiram lično testiranje i preuzimanje u SM ili BG, ali po potrebi i slanje, u slučaju slanja ne primam reklamacije. Što meni i nije frka, ali ova je, znači, ove sa kulerom, one su poluispravne. Znači, ali ja ću nju da teram na telefon, da pustim da slika će preko nje da ide, preko telefona ovog kog snimam sada. Znači, vidim već odavde da vidim da ništa ne fali, lepo sve vidim ovo. Ja vidim dosta, gledam dosta blizu, pa zato, znači kad bi se baš ono, malo se više dalje, sad sam nešto malo uz monitor, se malo dalje ne bi ništa lepo video. Ili ovako, što nosim naočare za neke stvari, ali u suštini to je to, to se ovog klipa tiče. Iako vam se video klip, obavezno ga lajkite, šerite, subscribeujte se i očekujte klip možda za 4 dana. Doviđenja!